Upravo tako, uslovno rečeno, na domaćem terenu, verovatno treba će nam vremena malo da se priviknemo i adaptiramo i da ovaj teren prihvatimo kao domaći. Naravno da nije prijatno uzeti jedan bod iz dve utakmice sa nekim ambicijama s kojima smo mi krenuli u ovaj šampionat. U ovog trenutka ne mogu da zamerim ništa mojim momcima. Videli ste i vi dali su zadnji atom snage da pokušaju da ovu utakmicu iznesu u pozitivnom smeru. Nezgodno je kada se otvori drugo poluvreme sa ovakvom kardinalnom greškom Filipovića, takav iskusan golman ne može to da uradi. Treba se vratiti posle toga i momcima nije bilo lako, međutim dali su sve o sebe, učinili su sve. Imali smo mnogo šanse, mnogo šuteva, nismo realizovali, idemo dalje, tek je krenuo šampionat, ovom prilikom čestitam ekipi Zlatibora na pobedi, mi se okrećemo nama, sledećem treningu moramo se pogledati u lice, videti šta dalje, kako dalje, ima neke stvari koje ne idu nama u prilog, ali ponovo kažem, 35 kola je ispred nas, dugo je prvenstvo, bit će to sve kako treba. Počja golokat kaptunk, hibáztunk kapusunk, utána rosszul helyezkedtek a második gólnál a védőjeink sajnos. Utána tudtunk szépíteni, de az egyenlítésre nem jutott. Szeretném megköszönni a közönségnek a támogatást. Sajnáljuk, reméljük a következő meccsen kijavítsuk ezt a vereséget.